bitno da znaš šta mislim i ne treba da se plašiš kučeta koji laje. I pa šta radiš iz kamera u garderoberu? Ispod mjere 300 lire, to je stara, stara. Pa šta radiš ispod garderobera, staro, ispod kamera, tata. To pazi. To se si ne pazi. Kad budeš imala poruku, ja to prikaže, to pazi. A progovori, molim, pošto nisi dugo. Ne bi valjalo za tebe, Saška, nisi ne, bi dugo valjalo, ne bi valjalo za tebe, bolje. Bolje ja baš volim marketing na taj način. Zaro, bolje čuti. Ajde, Saška, nemoj da kenjaš, to nisam majka. Bolje čuti. Evo, sad, niče je snimao što se rekla, to što je snimao što se rekla. I to što snimljaju. Kako si, Milica? A mi kad hoćeš nešto da kažeš, onda kažu barem pravu stvar. Baki je na spavu, baki. Što mi se gurala, brate, znači? Odgurala sam te na kraju, rekla sam ti, aman bre, više čovječe, spavaj. Šta radiš? Pa ne znam, zagrliš me, pa onda nešto uradiš. Pa onda opet zagrliš, pa onda opet, znaš, ono... Lud sam. Pa nisi stvarno. Ako hoćeš da spavamo zagrljeni, onda me zagrli i spavaj, razumiješ? Nemoj da me zagrliš pa da odeš da piješ vode, pa da me onda opet zagrliš. Pa da onda opet nešto, znaš, nema što tako. Sam pio vodu. Ne znaš šta si radio, non stop si se nešto pavio. Pa gurnim. Pa ono gurnim. Kao astro.